Poi! Comunque va bene. Si tocca. Navike i zatovi. Ali fote pređite u rezidenciju, sad ćemo da... Sad će budeš i zemlji. Dobroveče i dobrodošli u nacionalni restoran Kumbara, koji je večeras ljubazni domaćin ove večeri erotske poezije i priča koje je tokom svog naučnog rada prikupio Vuk Stefanović Karadžić. Pesme i pričave tematike imaju svoje mesto u njegovom opusu, koje su stidljivo objavljene samo u naučnu upotrebu. 1980. godine izdata je knjiga pod nazivom Crven ban. Nastavite, slobodno. On ja bih zamolio da ne smetaš. Ko bi smetaš, što smetaš? Ne, ovo je svi poznati. Ovo je znam. Niste ko na televiziji. Ovo je večer poezije, gospodine. Ovo je razmođe. Znamo da je sa televizije, drago nam je, ali da se zamolio, ako možete da nas pustite, da nas ima dalje sa radom. Šta ovo ti radi, ja ti radi skoro. Ovom prigodom ja bih vam pročitao šta je sakupio ili skupio ili nakupio, okupio gospodin Vuk Karadžić. Kaže, pošla za cincara, a što si se namickala, kad si pošla za cincara. U cincara seda brada, ti si ćerko vrlo mlada. U cincara bela kika, a u tebe tesna pika. Ima još toga, ovaj... Ne, nema iz Leskova. Ima cincara i u Leskovcu. Ima, nema taj... Ko je to ovaj crven ban je jeban, ko je? Crven ban. Jeban. Pazite sam. Slušaj, prijatelj, ja ga ne znam. Nas iz Leskovac nema ni na vremensku prognozu. Gledaš ti vremensku prognozu? Izbisali su nas. Samo malo. Što se tiče vremenske prognoze, samo malo. Dobro. Ima i toga. Starac i baba. Duzim sitna dobro. Kiša rominja, starac babu kominja. U livadi na kladi, teško starcu na babi. I u starca kao u jarca, rep se kruti, kušta puti, bubri žila, ženi mila, premne često, ali čvrsto. Nemoj da nastaviš, ne stavi, čuti više. Pogledaj, Petković pa u depresiji. Više u presi. I ja sam pao u depresiju. Duži ja sam od tebe pao skroz u depresiju. Od koje se radi govori? Ovde se od radi... Tuženo veče nego, pa ti se ja neki... Tuženo veče, Vuk Stefanović, Karadžić, Crven, Ban. Dobro bre, znam da je taj... Ali ovo ti hoću kažem, nas nema tu. Vas nema tu. Ovde je lepo vika da su ovoj, ovej, erotske priče iz Srbiju, a Kangi iz Leskovac. Prijatelji. Mi prijatelji. Smo, kude smo mi? Mi je da smo zadnji oslobođeni od Turcije 1887. Pogledaj, slušaj se ti. Ček, sve. Pregled bezobraznih reči koje Vuk imao u neu srpski rečnik, riječnik, 1818. A šta smeta, sad to je smeta. Ne smeta ništa, koliko su, evo ima i kod J. Jebao bi guju u oko. Ko se jebi, lijepo se gledi. Služi, prijatelj. Se mi ne bi gledali, prijatelju. Evo. Idem ja da nađem vašeg poslodavca, pa da mi to završi. O, što će mu uplašiš? Ne, ozbiljno, ljudi. Ovde nema naše priče. Mi iz Leskovac nemamo problema sa seksom. Mi imamo problem s gramatikom. Da... Konkretno, no meni ja da filozofiram kod njih. Ja sam u svoj život radio sve i svašta, pa sam prodavao i pasulj u Zagrebu. Kad je bila velika Jugoslavija, stignem na zagrebačku pijacu i zakasnim. To je svoj docnim. A glagol onoditi na leskovački nećemo ni prevoditi. A nema glagola. Nego, je svi izložili robu na tezgu, ja sam zakasnio, a pasulj mi u džak. Vrzan s vrcu. Moram simultativno da prevodim, vidim, gledate me mutavo. Ovaj. U skanap, u čvor. Ako vam se čini da mi Leskovčani govorimo na č, samo vam se čini. Mi s Tina imamo ono ččkalica, jedini sa dva č suglasnici.
A imamo i onoj, onom otopeju za helikopter. Koliko bogatstvo od jedno slovo, a ovaj ne, ništa. A? I ja se nerviram, kidam onoj vrtu sa zubive da izložim rogu na tezgu. I dolazi Zagrepčanka namirisana, doterana, Coco Chanel kostim na nju, Chanel 5, ispod kostim, tu je njega levo. Stavila lisicu oko gušu, šeširnu, lavu i pituje me. Dobar dan, gospodin, kaj vam je vnutri? Koje nikad ništa te ne razumijem, koje? Vnutri kaj? Kako? U vreći kaj? Aaaa, vreća, jednako džak, pasulj. Pasulj unutra, gospodin. A ona me pituje, prosim, lijepa je beli. Kako? Je beli! Gospodja, stvarno, znam kaj nam kaže. Ona se ponervira. No, prosim, lijepa je beli! Ama ne je bela, će prdić, duha će prdić. I što to je ne ušlo u vipnjim? Moj. A mi smo, bre, dolec, jug, mnogo, piton, blad, narod. I to isto, ja konkretno s primjerim, taj pijac, vidim razgovara neka naša izlistovać, ona na pijac, s jednu Slovenku i s jednu Hrvaticu. A orata je, to je sprit, e, slušaj sad, orata. Orato, oratore. A to mi vikamo orata, onako, usput smo pokupili malko i latinski. Tegle se vidi da ne smo toliko nepisani, koliko mislim. E, oni orativ, ovako. Koje su dobile od muževi za 8. mart i koje očekuju da dobiju za sljedeći mart? Pa Slovenka vika, resnicu govorit prav za prav, mene Janis prošlog leta darivo tak briljanto narukvica, a ovog leta čakam smagarno miljušona. A Hrvatica kaže, a meni je moj štjep poklonite krasnu bundu vizona, a ovog ljeta čekam neku dražesniju životinu. I sad pituju našu leskopčanku, gospodična, a kaj ste vi dobili? A koje sam dobila? Kurac sam dobila, kurac ću dobijem. Fuj, kak pros naroda, tak divan poklon! Ali mislite sam ja neozbiljno. Ba se vratimo na Srpsku akademiju nauka i gospodina Luka Stefanovića Kadrića. Kura, skraćenica od kurac. Mislimo, taj lažni moral neki priča o filozofi, ja ću konkretno. A mi jesmo si ubdilo narod, a nas okolina ne razume. Sad kako sve to ja da ilustrujem, s koji primjer da ilustrujem. A? Glavni junak se zove Dragutin. I Dragutin je zakasaj u životu. Tursko-balkanski, bugarsko-srpski, prvi svetski rat, Albanija, ostrvo, vid, najebao. Sve kad se sabere, ona je bio dom 7 godina. A kad je pošao u rat, ostavio stamenu i čerku 3 godine i sinom 4, pa vi sad računajte koliko deca ima. I kad je skinuo uniformu, vrća se dom, kad na ulazu selo, prva kuća zapaljena. Njemu srce počne da bije, jer sljedeća i za sljedeću krivinu je njegova kuća. Živna je, kad sva sreća kuća cela, čuri se dim, a stamena izlazi iz kujnu, stavila na grudi pogaču, vruću, on gu gleda kude gu juče ostavio, a ona ga pituje, Dragutine, ti li si me? Ja sam li stamena? Leme što si popustija, ću te podgojen ja, samo da ste ti još ja. Čuli komšije, kumovi, povrati mi to što je preživelo, da je Dragutin došao, pa ste svi skupili na grenu rakiju kod njega. Pa ga napituje kako je bilo kad su išli preko Albaniju, drugi kako su preživeli putovanje s brod, kako je bilo na ostrvo vid, kako su probijali taj Marčalan. A Dragutin gleda stamenu, a njoj dojke ovako ono jegliče, na decu objasnio da je tako, poslao ih na spavanje, na gosti, vika, dođite sutra, glava me boli, pa se sutra pričamo i ostane sa stamenom samom.
A tad su bili gvozdeni kreveti, Dragutin dugačan čovek, pa se oprem s ruke napred, pozali stabani, pa te steriš, a stamena mu vika novo. Tako, Dragutine, tako! I do ujutru, tako! Dragutin ujutru zapolio cigaru, zamislio se. Sa mene u redu je, ne smo se izdeli tolke godine. Ja jesam, moja, nešto mi ne je jasno. I cepi mi uši, tako, Dragutine. Tako, ove, Dragutine, tako. A ne, ko ove strane vojske što prolaze kroz selo, stano mi što šapam na pičku, ja ni ništa ne razumem. Mislimo, tad su počeli naši nesporazumi su u Evropsku zajednicu. Oni nam stalo nešto šapkav, a mi gi, još ne razumemo. Ranije u ovoj vreme, poznato je istorijski da Vukarinić je slabo posjećivao krajeve koji su bili pod Turci, uglavnom je posjećivao turistički onaj koji su već bili oslobođeni. Ne smo mi krivi što smo zadnji, jel? Živelo se u komunu. Nešto kod nas, ovaj, uglavnom 70. godinovi, detet veći tipici. Dakle, u jednu familiju, četiri snajke, jedna kekla, jedna pegla, jedna kopa, jedna kuva. I tad je bila tragedija, ako imaš 20 godina, ne si se udao, a devojka si, znači već si baba devojka. I sad ima jedna mlada, lepa ulova, bogata, a nikako da se uda, jer ima opasnu polinku, i za to je vreme i za sad, smrdilo iz usta pa se ne trgne. I majka uvika, ćerko, ovoj godini ovo je zadnji sabor u selo što ideš, ti samo trepka i ovako sitno soči, ko sojka na jugovini, uvati su kolce i reč ne govori, e gata u damu. Ona su uvati u kolce, i igra sve se trese na njude, divegija ga ugleda, vrti iz brkovi, pa su uvati dunju, onako prs za prs, da našli peting, mislim to ne. Ne, ništa prema toj. Kad ti uvatiš devojku prs za prs, liji. Pa ga ono odvoji u stranu. I ga ne sam te viđevao na ovih naših sabori, tvoje slave. Iz koje si ti selo? Iz koje? Lele, ti si mutava. Nesam! Lele, ti prdnu! Nesam! Saci! Imaš jedna priča koju sam našao kod čoveka koji se zove Dragutin Gute Đorđević. Počivši, dopisni član Srpske akademije nauke iz Leskovca, Prota, koji je beležio ove pričice koje ja sad pričam. Ja sam mu rekao da to objavio, vika da si poludeo, ja sam svešteno lice kod da objavio, rekao, pa kako Vukarinić objavio, ti nećeš. Prvo vika, ne, Vukarinić objavio, nego Srpska akademija nauke, ali možda ih koristiš. Ne, ja ih koristim. Još jedna čeka Gute toga priča. Sad ima veterinari, ponovo, kloniranje, pa veštačko oplođavanje, a ranije u toj komune 1890, ne? Lepo sin pođe s tatka iz kravu, belku i crnku kod bika radi učinka. Sin je bio, što vika u Leskovac, nije bio senglan, malko pod F, za tupajest. Domaćin koji ima bika bulčuk i čeka po dud, pije rakiju, vika, komšio sedi dok ja i ti poratimo, a dete nek vodi belku i crnku kod bika, pa nek izveštava. Ovaj odvede belku i crnku i tega posle 10 minuta. Tate! Tate! Bulča jebe belku, oči ću ispadnu. Što ti ne si normalno, da vidiš da dvorište ponosno, gdje su uvijek čuti, nemoj da vikaš tako bezobrazno. Bika je iznenadio. Iznenadio, da. Ode sin tega posle 15 minuta. Tate, Bulča iznenadio belku, pa jebe crnku. Ha, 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 ha.
i nemar. Ovo je naš skroman doprinos. Samo, mojera, gazda, zapričavao sam se, izvini, molim se. Ja se izvinjavam stvarno, mislim što ste se ovako sabrali u ovakvom momentu. Ja ne sam očekivao da će ovaj gospodin drži semening ovde. Ovo je semening, da, pa nema potreba za čukanje. Ja sam učukan. Dovoljno sam učukan, nego ovi kažem, ne sam ja vikao ovde da bi on radio, vidiš kako se izražava pizdati na tome, vidiš? Da bi on držao semeninzi razni ovde, nego da... Da završi adaptaciju koju smo započeli na ovu objekat koji se zove Kumbara. U saglasno sa gazdu koji će to sve da finansira, a ja ovakve budale ne sam planirao na gledalište. Jeste, jeste mi je školski drugar i imao je neko iskustvo sa Evropom, radio u Nemačku. Ne, nemoj pominješ Nemačku. Radio u Nemačku i ja sam mislio da je uhvatio taj zamajac koji ne treba odvući u tu Evropu i da kapira kako se radi u Beogradima. U Beogradu. U Beogradu, po me gledaš tako bez veze pričam zbog tebe i koristi padežima ovde. Pa koristim, koristio sam oba. Izvinjavam se, ja stvarno imam od njega ove, kako se zovu, ovo kad ti pošalje neko da si pametan, da si dobar, od njega sam dobio sve najbolje, preporuke. Preporuke najbolje od njega. Pa ja idem u stranstvo. Da je radio u inostranstvo. Pa jeste. Šta si rado u inostranstvu? Meni ne je problem da idem ja u inostranstvu, problem je da ostanem. Svi mi izbacuju tamo. Dobivaš vize redovno? Redovno. Šta si rado u Nemačku? U Nemačku? Ajde. Ko je prvo ti šurak? Kako si otišao u Nemačku? U lako. Ajde da čujem. Pa šurak nije sredio ovaj. Poslao mi ga ratno pismo. Šurak, prevedi. Šta je šurak? Muž na ženu ili je od... Od moju sestru muž. Nije. Od tvoju ženu brat. Jeste. Da, taj budal. I poslao mi dozvore, rekao, razgovaramo kod telefonski sve, gde ću, rekao, ja u Nemačku, ja ne znam, beknem Nemačku. Rekao, govori samo polako, sve ćete razumjeti. Dobro, i napisali mi na kartonče adresu i stavili mi kao na ovaj munča kogušu. Ubacišem u avionče, izbacišem iz avionče i ja... Zovem taksi. Znaš kako se zove taksi u Nemačku? Ne znam. Taki. Samo pričaš polako. Samo pričaš polako. I vikam, prijatelju, možda ime čitam sa kartonče. Odvedeš do Liberstrasse. Polako, polako. Da, Liberstrasse, Zibercvajcik, on vika, nema problema. Stavi kufer u gepe. Oko odakle si? Iz Vranje. Pa što pričamo o nemački, majke? Imao si sreću. Pa talena za jednu. I poslao me da radim kod jednu babu, a šurak mi pre to je rekao, znaš kaj mi rekao? Da slušam babu sve koje mi kaže dok se ne zalebi. Ne smem da odbijam rabotu ni pod razum. A baba ima kafanu, nema. Dole kafana, a gore skromna garsonjera od 302 kvadrata. Garsonjera 302 kvadrata? Pa standard to je nemački, gleda. Da nemo ni bolite ni na back up. A? Pa sad nema. I u početku sam ja slušao babu, radio sam sve koje mi kaže, a jedan dan mi reče da se popnem gore u garsonjeru pa da okrećim. Da? Aha. To je tvoj posao ti što se kiraš? Od Dunđer, osma grupa VKV. I? Završim ja sve to, a baba mi pre to je dade pare. Vika, salezi bite. Ja vikam danke, ona vika gute. Otkud znamo gde du gute? Ne, da znaš da je bilo zarobljivištvo. Jes. I vika prvo arbeiten, to je rabota. Da znam, bre, razumijem ja. A posle vika da se okupam. Banjenzi. To je. Pa da ručkam, pa šlapenzi. Šlapenzi spavanje. Aha. Ja sve to završim i odem u kupatilo. Dobro. Kupatilo, znaš koliko je vreme? Ko pola futbalskog igrača. Pa unutra šapončiki, pa šapunčiki, pa peškirčići, pa zeleni, pa žuti, pa roze, pa papenčiki, pa sve. Sve neći čičičičiči. Samo što nisu tipičičiči. I na sred kupatilo na jaguzi kada? Kako kada? Jaguzi. Ne, ne, kada se jaguzi. Jazguzi. Aaaa. Japanska. Al prava. Aha. Na struju. Pritisneš ono prup, prup. Lej. Sada se balošti. A? Sve balošti. Prava kada, neko srpska. Srpska? Aha. Kakva je srpska? Obična kada puna s vodu, uđeš i prdiš. A to možda? Pa malo smrdijanje jer ti nije.
A znaš li koji je izmislio tu i kaznu? Imam pojma. Japanac? Ne. Arhime. A, je, šta bre ono? A znaš njegov zakon? Arhime ono? Da. Tako, ne znam, bio sam u školu. Kako? Kako glas? Svako telo potopljeno u vodu mora bude mokro. Pa to je. A to je pa. E, Arhimed je ušao u padu, prdlu i rekao je u reku. E, u reka... I ne dirajte mi, ne dirajte mi klomburčići. Nema veze, ti si izmislio. I? A tako nešto bilo. I? Ja se okupako da je bila subota, beše petak. Jedino malo sam problem imao što sam sa mistriju ovaj, i špakluski dao štroku, toliko prlja sam. Dobro bre, jedi dalje. A zajebao sam se. Ne sam poneo torbu sa čiste stvari. Zaboravio sam ga u kafanu. Ide li na namirisano, okupano telo da oblačim štrokama? Ne. Ide li da gol tražim babu po sobu? Ne. Ne. I sva sreća vidim na vrata čupavo mantilče. A ovo je baljači mantilče? A, badem, posle kupanja. Sa učkuristima. Aha. I rekao... Papuče. Pa što? Sa uši. Papuče imaju uši. A, i zajci papuče imaju uši, zubići smelju se. Papuče? Roze s ušima. Ja sam... Pa lovac? Ne be, ekološki zajci, ove šta ško frzi. I ja obučem onaj papuče, vrtim onaj učkur, i vikam gros muter, znači baba. Dobre, a uši ovako? I ne mogu baba nigde. I naiđem u kujnu. A u kujnu ovako švedska stav postavio. Da, to je postavio sve. Da, sve švedjan. A, taj. Ima, znaš kaj ima frankfurtska kobasica u sopstvenom saftu. Kjerska kobasica bez safta. Svinske do kolenice. Vada. I tad sam prvi put video zidarsko pivo u konzervu. Šest sam bacio dok sam jedno popio. A mislio sam da je bomba pa gi bacam kod tih i prve zavrata. Navik iz ratovi. Iz ratovi, majke moja. I? I otvori jedno. Pa klo. Dobro što smo pio nec jednu metu. Pa pšš, drugo. Tamen, pšš. Da otvorim treće, kad čujem iza mene. Kom! Tad kad ne sam umreo, išlo, girao sam, nikad neće. Baba gola golca. Smeje se s keramički zubi i vika, kom! Tebe viš. Kom! A znaš li koliko je lepa bila? Slobodno. Znaš li koliko je lepa bila? Ne, bila je mlađa. Pupa ga među sisnje, povratile! Igra pinj-pončni! Zazubila su nije zubi kom kod kastanjeta da igra! Kom! Rekao, neće kom, nix kom, nein kom, non passeran, viva la revolucija! Ne vre! Kom! Dobro bre, kom, majke ti ga! Pao si! Pao sam, pao i 14 km pa jaš! A kroz glavu mi prolaziš u rak i ga samo slušaj babu dok se ne zalepiš. Ovo koli da se zalebujem ko muška kurva ma, a baba me uvati za ruku, jako moj mučitelj. Pa kad me baci na krevet, on voden, teo su davu. Ma ne, to je najgore. Stavi baba zubi u čašu. Koji se u Nemačku zove bezbedan seks. Ja gledam zubi u čašu, smeju mi se, ja plaču. Pa to je ne najgore. Ima još. Baba sve stavila ogledala okolo. I na plafon. Opšila zidovi sam. Dvajec babe, a ja sam. O Bože, zar si to može? Može, mi smo proleteli. Ja ko Bruce Lee, u babinom izbogu. A baba ovako. Opolila me sa sve strane. Ne, to je najgore. Ima još. Izvadi baba kuferče s rezervnja lat, sam svoj majstor za seks. Pa kad me turi na struju... Znaš li koja je bilo ova noga? Za katodu da ti ne objašnjava. Trese me struja. Ne, to je najgore. I baba ima asmu.
Što je bila maska i kao... Ne znam da se guši ili uživa. Ja, daj masku, ne pomirim i ja. I onda ko uvati masku, učen boci, begam go. Pa buče. Pobežu babu. Pa bego. I nalete, bem ti baksuza na gej paradu Mike. Zajedno sa zajci za gaz. Begao sam dok sam imao pisan. Ne se ti se da bacim bocu na vreme. Ne bao sam, ne bi pogledio. Čekaj. To najgore. Ko je sam? I što im protervete, znamoš? A, ja sam zinatim. Radio sam i na žuto, i na zeleno, i na crno, i na belo. Da me na belo mi smo seljaci, mi ne radimo s tobe. Na zelo sam je, koji ti djel? I za 6 mjeseci ja se zavedim. Obučem se po najnoviju modu Muhun 84. Kupim jedno strukirano kapuče. Ono istina, meni se ustrukio. Pa ga ojačam sa žicu da ne utepam nekog čoveka. A tad je bila u modu onaj krag na drugo, kako beš onaj? Do dirni mi glove. Kad dune vetar, samo jedriš uz njih. Uvatiš sever, pa liber štrasa. Pa na istok, lufaudi. A kravata je bila dupli čvor. Pa kad ga staviš, a u koji ideš? Mora da imaš još jednog da ti mešava kude putuješ. A moda je bila. Moda, mora to biti moda. I bila su onaj cipele... Šivi? Ne, ne! Ovo je pantalone tu bila tamo. A pantalone? Ne znam kako je. Zvonovice! Zvonovice! Kad prođeš kroz Minkin, Džubretari, nemoj rabotu sve ono znam. Najgore u tuj modu, od kog ću malo dugmeći? Od kog ću da ti znam tu bude laš? Šivi cipele, to je najgore bilo. Šiljaje ste one, to lepo bilo. Sve je bilo lepo, pogledaj ove seljačke copaste noge čvornovate. Zamisli meni u šivi cipele. Prvo stavi u kofu svazelin nogu koja je dupa, drugu ulazi u cipele. Cvili cipele, cvilim jako zminjim. Krvavi trago stavim iza mene. Saginjati se neću. Prava skafana. Po poslednju modu. Po poslednju modu da ja... Da si preživeo. Da, da vidi baba da sam ja uspeo. Dobar dan, dobar dan. Eko, tu li je baba? Kaže, baba kaput. To znači da babi ne treba više kaput. Umrela. Eko, umrela? Kabre, saučešće, ko je gazda? Kaže, onaj gospodin s brkovima za šampu. Onaj? On nosi za avion, vidi da je gospodin Turčin. Od moja stal do njegov šank nema 3 metra. 2,5 sata putujemo na cipel. 4 hiljada suze se slive iz obrata. Dostojanstveno. Dođe od šank. Nasloni se i to je od ustada, iz ucipele, ben pips. Oštro ga pogledavam, su spavao me. Dok sam ja stigao. Probudi ga, rekao, prijatelju, znači, omanda babu. A on vika, vas, ne nas, babu. Znaš li bre, barabo, da je ovoliko, ovoliko je falilo da ja budem gazda, ne ti. Vežem cipele, pertle, pa preko rame, sportski tim. Nošalantno. I dotepam ga s jednu pesmu od Desanke Maksimovi, čisto da vidi da sam kulturan. Malo treba da se srećan bude, 100 put manje da se večno pati. Bravo! Ne, sigurno sam, još si utisak! To me ne kao si na kilo šime! Da. Ništa, ej, idi završavaj tamo, ne vodim i držiš ti mene na predavanje. To što smo šuli špitu kada i ponesi novi, ne gubi se. Držiš sve meni za... Ja ću sve u ekspres ko pres. Ja ste zvao nekada mi krećeš i završavaš posao ko... Oće mi, sve će bude gotovo 1. septembra. Sve bude gotovo. S 1. septembra. Dogodili smo sve do 1. jula. Ne, 1. jula će daj akontaciju. Da ti kompiri. Idem ja da radim. Aj gubi se tamo. Važiš, prijatno. Prijatno. Mislim, ne može čovjek, ne može sa školskim drugarima da izađe na kraju. Vidite, on misli sad ja sam uspeo u životu i sad mora da ga vučim sa sebe. Ne mora, ja sam stvarno... Turi ga, turi, turi ga. Kako me prepozna majka. Gle, rogovi kako si. Mislim, šta ste da kažem, faktički...
čovek ti jeste, školski moj drug, bili smo zajedno, on je, razliku je tome što on završio osnovnu školu, je završio kad mu je školski drug iz klupe postao učitelj. Ne je stigao da se edukuje, da se obrazuje i da bude na nivou sa smene. Jeste, on ovako deluje, veliki obraz ima, ali nije se kultivirao na vreme. Nije pratio trendovi. Ja sam uvek hteo da budem, kako bih vam rekao, evropski, svetski. Mislim, bez obzira što on sad taj seminik na temu od ovoga crvenoga bana, koji mi ne je jasan, jer je pisan u svi padeži. Ne može on da baš da doprinese kompletan ugođaj ono što ja mogu da kažem, jer ja znam više stranih jezika. Da. Da, skoro sam naučio još jedan. Ja odlično znam crnogorski. Perfektno. Znam odlično da čitam i da pišem hrvatski. Takođe i bošnjački. Ima tu varijanta srpsko iz Republiko Srpski, bošnjački samo iz Bosne, iz Hercegovine, hrvatski samo iz Bosne, iz Bosne, iz Hercegovine, i tu negde makedonski odlično razumem, tako da ti ja dođem kod neki poliglota, majke mu ga. Ruski perfektno pričam kad se načukam, normalno. Jer, vidite, ja ne sam dozvolio sebi da život prolazi mimo mene. Ja sam se uvek hteo da se oglasim, kad u novine koje sam stigao, najviše sam, pres sam voleo da objavljem, urednici to obično ne su objavljivali, ali povodom one tuče, kad je bilo ono, kad su homoseksualci imali gej paradu u Beogradu, ja sam se prvi put tada oglasio u novine s namerom da Evropa vidi da ne smo mi svi zaostali. I lepo sam napisao, braćo pederi i sestre lesbejke iz Evropu, nemoj da prolazite kao Srbi. Jel, hoće da biju, brate. Hoće da biju na versku, na rasnu, na žensku, na mušku, na kakvu drugu hoćeš osnovu. Nemoj da vas zavara naše psovanje u dupe, jer je to čista propaganda. Faktički nisu razumeli moju poruku. Čuo sam da su bili natučeni u Leskovcu, ali šta je tu je, šta da radim. Ja pokušavam da ukažem na neke nepravilnosti u društvu, ali ne može svako da te razume. Ja opisao sam skoro i za ovu, kad je bio problem sa ovom moju koleginicu, glumicu, umetnicu, kad je gola dolazila da glasa, čak iz voda do guša, ona dolazi da glasa tamo s kartice, ono, i niko je nije video. Kome niste videli? Žena da nas zemlje, da ostane bez, ne daj Bože. Vi niste videli. Lepo sam objasnio, pisao sam ovog urednika na RTS, pošto on prenosi te stvari. Lepo sam se obratio. Dragi uredniče na RTS, ja redovno i uporno pratim prenos TV serije Skupština. Bez obzira što mi je deda zabranio da gledam svakakve gluposti. Ja uporno gledam tu seriju. I mogu da vam kažem da mi se mnogo dopadaju glumci, njihova odela, a boga mi kravate. Ali najviše mi se, brate, dopada to što su svi prezajebanti, majke. Vidim da imate ovaj problem sa glasanjem na te karte, znate kakav je naš narod. Čim su kartu u pitanje, automatski misle da su obeleženi. Tako da vam ja predlažem da se to vrši na sledeći način glasanje, da bude na sledeći način, to jest putem đevreci. Kako? Na sledeći način. Ujutru se podele đevreci na poslanici, koliko treba amandmana da su svoje. A kod predsjednika Skupštine se zabodu dve motke. Motka za i motka protiv. Glasanje će se vršiti na sledeći način. Đevre će se nabacivati na određenu motku. S tim što će uzdržani poslanici imati pravo da pojedu sve đevreci. Posle glasanje svi đevreci kompletno mogu da se poklone na narod po humanitarna pomoć. Da i narod pojede nešto od poslanici. Ako se i tom priliku budu uhvatili lopovi, ovo ću kažem, prevare u glasanje, motka za i motka protiv daju se koristiti za tepanje istog sa uzvićima majke ti ga lopovske nabijem dokle bre. Ne je prošlo u prošli saziv, ne je prošlo ni ovaj saziv. Ja se nadam da će prođe u sledeći saziv kad ja budem poslanik. Možda i ministar, šta ga znaš. Što pa da ne budem, ja li sam pametniji od njega. Ali ja se nadam da će moj materijal koji sam pripremao, već duže vreme ga pripremam,
za laganje naroda, za izlaganje pred narodom, da će da uspe, jer ja sam spremio kompletan govor. Za glas... Čisto oko informate da čujete, da čisto da bi glasali za mene. I da otprilike oko je. Glasajte za mene zbog mene. Vam neće biti bolje, ali mene hoće sigurno. Glasajte za mene čisto da vidim da li će vlast da me promeni. Ako me promeni, nikad više nemoj da glasate za mene. I glasajte za mene, jer samo ja znam kako vam i kuća u Beograd fali. Ja, hvala. Mislim, ja mislim da će da... Na neki način da ću da postreknem glasači koji će da... Da dođe do toga da ja budem to što planiram da budem. Jer ne vidim način na koji ću da dođem do kuću Beograd. Pa stvarno, ali imam, dosta toga, imamo mi problem, tačno je za nas iz Leskovac, je veliki problem doći u Beograd. Ma joca to više nije problem, joca se snaša, kako ga hvalim. Ali mi imamo problem jer, baš zbog ovoga, traskanja ovog, za nas iz Leskovac pričaju svašta. Da. Najviše se priča da imamo samo jedan padež. Ja odgovorno tvrdim pred svima vama ovde da to nije tačno, da imamo dva. Jedan za svaki dan i drugi za svečane prilike, ko što ovak. Ko možda ima još neki, ali ko će ga traži u gužbe, baš pomaša. Ali, realno gledano, engleski nema ni jedan padež bez svetski jezik. Da, da. Dobro, nema ni gramatiku, neku što su sa nama dosta bliski Englezi po tom pitanju. Ali mi imamo višak s druge strane. Znate, u ovu gramatiku književnog srpskog jezika postoje one gradacije. Znate kad idemo lep, lepši, najlepši, pa ja. To je k***a koja ima gradacija. Lepši, najlepši, ja. Mislim da se onaj čovjek od Sabalja počne ljubio godalo kad se vidi. A kako ga je lepo, lep je ti upisan. Imamo, znači, tu gradaciju koja je književna, ova, gramatika da ne dozvoljava kod nas kovački. Ima unov, ono, brz, brži, najbrži, samo do tri. Na Leskovački da je brz, pobrz, najbrz i metla. Možeš govatiš, jel, gledaci za bogatog čoveka, da kao bogat, bogati najbogati, nema više. Slušajte me da ne da vas dođe, kada ide pino. Bogat, pobogat, najbogat i poludel par. Ima i peti, još ga nesi u vatiju. U svakom slučaju, ja mislim da smo mi u tuju prednost za ulazak u Evropu, o tom pitanju. Ali nismo mi ljudi krivi što je poprečan s nama. Zato je najveći krivac ovaj Ćopavi, znate ga svi. Uvijek se zamisli kako se zove. Ima ga u prvi razred, u onaj bukvar, na prvu stranu onaj Brkovi ima veliki, zove se Vuk Drašković. Ovaj bre, Stefan Milenković, ne, nego ima i to neko ime, Devomen, Karadžić, Radovan, Karadžić, Vuk, Milenković, Karadžić, ne bre, kako beše bre, ima ga vojni govak njega, Vuk Stefanović Karadžić, ne, vi znam, e on je najveći krivac za sve, on, kad je pošao po zemlju Srbiju da beleži ko će kako da govori, on je stigao do Niš, i u Niš je, upleli su mu se Brkovi u lanac od biciklu, spadne čovek, slomi nogu, i onda je nas u Leskovac za jedno načisto. Ono mislio da smo bugarski. Tako da smo, što se kaže, mi dalje ostali moj na tome. Svoj na mome. Svoj na nešto veće to popularno, da budeš svoj na nekome. I ja sam i dalje na tome, ali mislim da sam se tokom vremena i kulturom baveći se dovoljno edukovao da možete i mene da me razumete. Praktički ko k***a. Da, jer ja sam radeo, da. Sam radeo u Beogradu. Bavio sam se kulturom u Beogradu. Bavio sam se pre 25 godina još kulturom, interesantno. Imao sam tezgu na Kamen Ćupije. Ali tad sam prodavao ovu kulturu, onu normalnu kulturu. Paradajz, paprike, kukus, prsici, kacike. Znate, poljoprivredna kultura, ona što nas je održala, njoj si hvala, jeli? Tada, pre 25 godine, kad su Beograđani imali pare da kupe celo prase. Da, da, sada Beograđani prase mogu da gledaju samo na slike.
pošto opstanak više nema na RTS. Ali tad su Beograđani mogli da kupe i Beograđani su, to sam primao, Beograđani su isto Srbi. Jeste? Jeste Srbi, to je većina. Mislim da su Srbi. Pričaju srpski majke mu, ali neko mi, oni pričaju srpski opet kao kao. Baš na pijaci sam se naučio da govorim tako. I da ovako kao, izvite, može jedno prsence za mene, jebote. Ja se razmišljam što mene gleda šta su prsići. Mlad sam bio budala. Rekao, šta rekao ste prijatelju? Pa kaže, ja bi jedno prsence od 15 do 17 kg, jebote ako može. Rekao, prijatelju, kad ga platiš, možda mu radiš koje otiš. Možda ga kolješ, dereš, šuriš, pokriš. To se kod nas na jugu dole zove tolerancija. Može li, može li, ko sad će ga uvatimo. Utrčim ja među prsići, vatam jedno tu do 5-16 kila, izvlačim ga za zadnje noge, lepo pitam, izvite, možemo da merimo, kaže, jao, nemojte, jebote, suviše mršavo, jebote, ako može neko malo deblje, jebote. Sad će neko vatimo malo deblje, jebote, ja problem. Ponovo ja među prsići zaplivam, umažem se do gušuma, malo. Izvlačim ga crno-belo, zvali smo ga Partizanovac. Lepo oklota ribovese. Izvlači ga za zadnje noge i lepo pita, možemo ga merimo, prijatelj kaže, jao, nemoj to. Mislim, to je okej, okay, jebote, samo ne bih volao da bude crno, jebote, ako može da bude klot belo, jebote, sad ćemo neko klot belo, jebote, tu batim. Utočim ja ponovo među prasići, zaplivam tamo, vadim no klot belo, debelo, znaš šta je lepo, živo da ga pojedeš. Reko, možemo da ga merimo, prijatelj kaže, jao, nema, to je suviše masno, jebote, ako može neko manje masno, jebote, ili kore, jebote, ej. Vidiš onaj kombi tamo sa Leskovačke tablice? Tako se vidim, odlično. Tamo ti je parkirana krmača, idi napravi kako ti fali i ne me kecaj više. Mislim, jebo. Mislim, pardoniram se, ali faktički ovaj čopavi nije stigao sve da zabeleži šta je kod nas bilo. To pred 25 godine. Sad, na Beogradu im dovališ prase. Može, uvo po uvo, novu po novu. Do 12 im dovališ glavu, dobro. Ali evo, skoro. Ja kad zapadnem u krizu, ja se vratim na kulturu, uvek. Da, da, na kulturu se vratim, tu na Kaliću u pijacu, to je moja tezga. Pre 2-3 godine prodajem krastavice, isto. Isto. Znate krastavice šta su? Krastava. Ma voćka, ali voćka, povrćka. Što raste na zemlju. Koristi se kao salata i meze uz rakiju, jel tako? Može i u tušiju, pa uz rakiju. Ako nemaš rakiju, ko će ti djavu krastavice? Bespotrebna voćka, ovo je povrćka. Niču mi ne služi. Ali tada u kombinaciji je dobra. I sad krenem ja rano, jutro, od Sabalja do Zdo, tamče sam natovarijeno 2,5 tone sam trebao da rano je to išlo na šleper, ljudi. To ješ u Beograd, ne znaš koliko ljudi, na Đakovi ljudi kupuju, bre. Stavi u bure, stavi, ne znam šta rade. Sad kilo, dve kila. Krenem, sa Vajle, 6 sati negde kod Svilajnac, s ovo moje kamionče. Na ovaj nadvožnje kod Svilajnac, otkači se jedna gospođa od, sa bicikle, vozila biciklu, zakači je, stavlja je zakači, dao šleper, dao autobusa, mogu se setim, otkači se ona icepi, ceradu, sede među krastavice, ja se uplašim, prikočim na žutu liniju, izađem neku gospođa, otvaram Vlajna, čini mi se da je bila, otvaram se, rado, ona sedi među krastavice, drži se za dve svane, šupca vremena, pa mislim, nezgodno, visina je, pa nula je. Rekao, gospođa, treba neka pomoć, kaže, polako, gospodine, svi će da stignete na red. Rekao, izađite, rekao, žurim se, rekao, za Beograd, čekujem gore na pijac, jedva se otkačim, u njim zakasnim, malo oko 9 se stigu u Beograd, izložim ove krastavice na tezgi, mušterije ko mušterije, više pipaju nego što kupuju, gledaju, dolaze, nema se ljudi, ja to razumem. Takva je situacija krizna. Jedna gospođa je tražila krastavac na pola da useče. Rekao, gospođa, uzeti ga celu, ne mora da je platite, od mene nek ide. Ne, sinko, koliko si mi fali, toliko si plati. Dobro sad, šta je tu? Ide, ima muka, gore. Dolaze tri Beograđanke, šubare na glavu, lisica po gušu, medvedi na leđe, jazavci na nogu. Pa polazološki vrtometri nose. Dolaze nakon na oružanje, kaže, ja prvo kaže, ja bih kilogram krastavaca, ovih duži kada su tanje.
Preko marži nema problema, a vi rekao, recite, ja bih 2 kilograma ovih kraćih kada su deblje. Važi, rekao, nema problema, rekao, vi kak većete ga, ova treća kaže, meni bilo kakve, meni za salatu trebaju. Važi, rekao, nema problema. I sad to ide, to se prodaje, dakle se prodaje, negde, oko 5 sati, pola 6, vreme pijac da se zatvara. Ja, pošto sam kamionč ostavio u pijac, krenem pod moju familiju u Beograd, krenem familiju tu u Beogradu, oni su stari beograđani, beogradska familija je stara, zadnje 10 godina živi u Beogradu. Tu u centru Beograda, nije baš centar, 200-300 km u centar, ali dobro. Sa bolji auto za 2,5 sata si u centar, kod njih, mislim, nije bitno. Ali pošto nisam bio sa auto, ja krenem sa GSB-om. GSB znate svi šta je, to je autobus pun sa beograđanima. Zalepeni na šofer šajbne. Visi u no fingeri. To su isti autobusi kao i naši dole, Jug Express, Niš Express, Jedinstvo Vranje. Slični, samo što mi naši staju 50 do 70 ljudi u vrh glave, a ovih ga sam bio stao od 700 do 2800 ljudi. Kako stavili dan na nas mi nije jasno, ali dobro. Beograd je to, ljudi su emancipicovani, znaju da se naguraju. Napolje čeka 7-8.000 ljudi koji isto hoće da uđu taj GSB. I sad ako ti nemaš, nisi sam odao neku boronsku vištinu, nemaš neku tarabu, mogu da se pripomogne, teško ćeš ući u GSB. Ali ako stavim u ogradnju, ja znam što svi ko se lazi. Gledaš gde su penzioneri. Ne znam štaku, ako je to je najbolje ako su na štaku. Sad još kutneš po štaku, on padne, kutar, sviš. Uvati se za fingir i kreneš da se klackaš. Tu je što? Tu treba obratiti pažnju na klackanje. Pratiš rupe. Nešto, pa gim tržiš se za nema i gledaš, stalno bacaš provod kroz prozor kao on, znaš gde si lažiš, nemaš pojma, da? Klacka se da te ne primete da si seljak, ne? Da ti pratiš rupe, celu situaciju, razne događaje. Obavezno se tu nalaze po pravilu vojne vladine organizacije. Verujte mi, špiri, iza leđa se tu. Uvijek iza leđa do... Ajde neka kaže neko od vas da vam nije neko iza leđa prišao i dao, izvinite, da vi silazite ovde? Šta je njega to? Ja obično tako i odgovorim, šta tebe, mislim, reagujem ko svaki zdravi srpski seljak, ne jurim budala, razumiješ. Se ne, ja silazim, šta? Nastavim da se klackam, slušam kako se diskutuje o tome, penzioneri se najviše voze do Sabajle. Oni imaju džabe kartice, ove, pa sednu na Sabajle, pa se voze do Sabajle, razumiješ. Računam bolje da u GSB-u nego da je kući, kući mora da razmišlja o doručak, o doručak, o večeru. A ako sede glava na Sabajle, pa se voze, ako ni šoferi voze kod krompir kad voze, pa kad u ljutkim penzioneri glavni, mi svi dođu kod drogiraju, ako svi da smeju. Svi se smeju, svi raspoloži, diskutuju između sebe, ja slušam, ovo volim da slušam penzioneri. Slušam dva penzionera između sebe, pričamo, kao ja u divno vreme hoćemo, kažu, šetni do Kolmendana, ovaj kaže, važi, kaže, ajde prošetamo malo, ovaj kaže, hoćemo da kupimo hleba ovaj, za golubove, kaže, nema potrebe, ja ih jedem bez leba. Svi! Raspoloženje! Omladina sedi i starci stoju. A da, omladina koristi jače droge. Zamisli... Ne ovdje! Nije mi, verujte mi, nije mi zavozilo, za čoveka mi je krivo. Ne puštiš neki političar tamo, iskršeš ofreš, ajde mi se ja stavim. Nije to, pa takva je situacija. Ja... Vozim se tako i razmišljam, slušam. I u određenom trenutku pošavci sa pijace. Ostale su mi 30-40 komada krastavice koje na tezgi grota se baci. Ja sam sve stavio u džepovi od jakne, od pantalona. Nagurao sam, poneo sam na nju. Grota se baci na ovo nemanje. Međutim, vozići se i slušajući ga građani po autobusu, primetim u određenom trenutku da se drastično smanjuje broj krastavica u mene. Majki mi, ljudi, nema ki. Gurni ovdje, gurni nema. Gurni nema, nema nije ta. Mamu, kradubre. Kradubre u autobusu. Kradubre, kradubre što su lopovi po profesiji i kradubre što su glavni po profesiji. Nema, ovako, gurni. I gurnem ja ovo. U skičmu malo veću sam ostavio i tu sa slajevu ruku vatim u desnu za fingere. Ovu mi neće uzmete. I nastavim da se klackam, pratim situaciju, vozim se. Peta, šesta stanica, ne mogu da se tačno setim. Ne razgovaram normalno sa ove nevladine organizacije. Vozim se, klackam se. Pa u određenom trenutku. Šupe me neki po leđa. Prijatelj, ja se ukrećem, gledam, on izbuljio, sav se osmirio. U tome gleda i kaže,
Prijatelju, puštaj me bre, ja ovdje si lazim. Ljudi, ja sam odmah odrugio, osjetio da te godine nismo sadili takav krastav. Ali računam, stavio na tezgi na suncu, naduo se. Šta da radim? Naravno! Reagovao sam kao svaki zdravi srpski seljak. Okrenem se i dajem ga s pesnicu u glavu. Kako sam mu udario, ja mislim konduktor odletao tamo. Skočio ja da ga bijem još. Međutim, situacija je bila na njegovoj strani. Tu su skočili neke gospodje koje se, jao mane, koji bre mane bre, man te žene bre. Pa koji koga ovdje drži, mislim ja sam se zajebol, ali ko je oteo mojih 30-40 komada? Pa sad ja sam se držao za njega, ajde sad se stajem. Udri kad se dokecaše, dovuče policija da njebe, mogu, uzbudim se tako kad krenem, policajci su bre, u principu bre, to je fin narod bre, fini ljudi bre, to je tamo u supovi tamo bre, imaju kompjuteri. Veo sam je njega. Sad ne znam da li znaju da rade sa njeli, imaju. Svaki ima, treba biti što. I oni imaju informaciju od svi nas. Sekiraju se ljudi. Razmišljaju od nas. Vi mislite, niko ne misli od vas. Ne misli. I od mene su mislili. I vidjeli čoveku istekla lična karta čoveku, trči, daj mu novu. Pozovi čoveka, ga slikamo. Noć u 12, pola 1. Pa rade mi noću kad je hitan slučaj. Došli su fino, civilizovani ljudi, dolaze auto s tebe, ne mora da ideš peške. Ovi tapacira, kombi fin. Sve, ima rešetke na prozori ljudi, zaštićen si. Da neko ne ošteti s kamen, da kad se slikaš za ličnu kartu da budeš u redu, jel tako? Dođe na ovu supu, nije supa, čorbice bila ujutru. U miliciju, dođe mi, znate kako, nema neka gužba noću jedna. Nema neka gužba za ličnu kartu. Kad bolje razmislim, niko bre nije bio. Ja sam bio i ovaj bio dežurni policajac preko put mene sa brkovima, jedan lep čovjek, ono god. Lep, namršten. Ja ne gledam u njega, on gleda u mene, što gledam čovjeka koji ga ne poznaje. Iza mene vrata, iza ta vrata neko kuka, ljudi vika, dere se kod da konju Božu. Ja pitam ovoga, čisto da razbijem, ono to mi je. Rekao, druže, to mi iz vojsko stalo. Druže, rekao, koji je kome vamo prijatelj što se dere? On kaže, mislio sam da je prijatelj došao za pasoši. A pasoš se teže vada, mislim. Da li blice ili da li mu trepili u oči, stavije. Šta mu radite? Ko je ovaj vamo? Stolar. Pa šta mu radite? Slikate šta? Rendišenu mu dupe. Uvijek šta li sam ja po zanimanju, mamo? Razmišljam i setim se. Ja sam poslastičar! Rekao, meni neće mi lišete, majke! Ne se zbunio, ne. Kaže, imali smo juče jednog poslastičara. Preko, šta ste mu radili? Mutili smo mu jajca za tortu! Ja šta ću, poučem se sam u sebe. Da mi ne potkači mikse, ne drugo. Znate kad se uključi taj mikse, to je zavrli žumarci i belance, ovo što jajica se sve ljusku. Pa ne, odbio. I računao sam da sa tu i kulturu s koju se ja bavim, teško mogu da se probijem kroz život. I izbjegavao sam više da vadim ličnu kartu. Izbjegavao sam, ta je bila na 10-15 godine, računam da će mi završiti posao dok treba.
Jer vadenje sledeće nije znao. Nije znao, ne bi mi preporučio ni vama baš. Ako imate, zadržavajte se na nju. Sad čujem nove će izbacati, budite sigurni da će me pozoveo da ih izvadite. I onda sam se bacio na, premetio sam da to ove reklame, ove zarada te reklame fina, na poeziju teško, poeziju sam radao nešto. Kako bih rekao, ja sam pokušavao da se odrazim na sve moguće načine koji su poznati u kulturi. Pisao sam neke pesme, zove se, ta poezija zove se haiku poezija. Jeste, ja sam je prekrstio u harikiri poeziju. To kad čuješ možda samo ubiješ. Ne, idem, vrlo sam oko perljive, me slušaj. Moje oči čuče na ormaru dok posmatram kako mleko kipi, a u bašti cvetaju bandere, jebem li ga zbog čega sam tužan. Ima težinu sa držinom. Ima tu nešto. Sad ne mogu da se setim šta, ali ima. I onda sam radio reklame, dosta sam radio reklame, naročito za ove zavije deterženti. Oni ne, znate, kad belo i ne, belo, lele, belo, ne, belo, pa sad svi su udarili s pesticu u glavu, belo, nije, belo. Znaš, gdje beš pomata, ako ne, belo, belo, ti ustao si se, znači tu u selo. Čeđe se obrukaš, nemoj se oželiš, nemoj stavi. Ja, i sad ja sam smislio, ali znaš izbacili, nema veze. Ja sam smislio za dve seljanke da se udari u glavu. Šta? Dao sam varijante da jedna drugu da udara, ali to je već sad, nekom šiško pa mi ide. Jao, belo mi nije, belo! Jao, i sad ima, jao i mene, belo nije. I sad je ti gledaš, ali tu, obavezno, izlazi dobar duh. Izveš mašinu, znaš, izveš mašinu, dobar duh izlazi. I evo, stane na sredinu, izvinjenje, ne. Šta se mi jeli u Lizanove? Ja ne se nije i ja su labodovi. Niti je se nije i niti su labodovi, već to Hasanaginica pere gaće i koristi haće! Kaži! I da je... Super! I, jer... Ne znam, sa ova krilca i bez krilca, tu sam se mučio mnogo. To je krvav posao. To sam gledao ovdje izbegli. Ali radišku reklamu, ljudi koju su mi skinuli, neće veriti. Radišku reklamu ne moramo ni gledati, slušajte sam. Ide oko otprilike. Kad žabrenci utiru. Kad čenjara kod Mila. I to, a znaš ko je skinuo? Pazi, slušaj. Udruženje za zaštitu životinje se buni, jer sam suviše ovaj, kako su mi to rekli, nehuman. Kao ja, dok ne pojedu jagnje, mora za konjem pa da ga pojede. Pa to je normalno ovaj ne može. Ono može i živo da se. Može, ali mrda. Mislim, ti standardi evropski mene baš mi ne su jasni. Po ti standardi piroćanci su odavno ušli u Evropi. Da, oni po košku nikad ne kolju. Ne, oni krilce po krilce. Ona si šeta bez krilca, šta bi krilca, da će kove krilca. Zato ko koška ne je fazan. Šeta i kad mu se pretere u šetanje, batače prvo jedno. Malo čopavi, jel može? U principu snosi jaja i dalje. Što je i svrha ko koška, jel? Evo i drugo batače, kad skineš, evo ne mora da je šetaš da pase travu. Ali imaju li kavezi, pa je staviš ovu kavezi da ključa koncentrat i što si ja, mislim. I human si u pizdu materiju. Kako je nove zime. I uklapaš se u Evropu, totalno ulaziš u njima. Tako i sa prasići je druga situacija. Prasi mora kontra. Mora prva prednja leva, pa zadnja desna, da možda odi. A zadnja desna pa ovaj. Kao da se iznutrice problem, znaš, kao će džigiricu s kramu, sad moram operišiš da mi zajedno. I onda ga... Šašav rebota, jedno jutro se probudiš ispred veterinarsku stanicu, ne, transplantacija jetra za čemu. Te liči prasiću. Ma to malo me zajebava, ja mislim da nije baš to tako, ali... U principu... Ja gledam da se uklopim u ljudi u toj ljudi. Ja ne sam tupan kao ovaj moj drugar. Njemu lakše teraš metar u guzicu nego santimetar u glavu. Nema on taj odraz inteligencije koja ima. Jer ja sam se prijavljivao i za Grandove zvezde. Mislite, ne?
mogu da vi peramo pođe. Moje ploče i kasete se prodate preko 1000 primjeraka dole ljudi. Da, tu dođe 2-3 hiljade naše pare. Pa čuli ste za moj čuveni CD koji se zove Što da umrem kad me sprav groblje? Jeste! Pa po dobro! Pa jedan, kako bih rekao, osvrt na neku našu jeli, folklornu sekciju dole. I onda bio sam zlatni opanak Sićevačke klisure, pa sam bio Moravski biser, pa sam bio na Litiju Pertate, sam bio na Vašanem, koje baš je u Surdulicu. Ima veze, ovaj, tamo onaj žirišta, već on bratanac po meni, ja nema veze, to nije bitno. Uglavnom, ja sam se preprijavio sa svoju pesmu na Grandove zemlje, jeste. Zajedno je ovaj Saša Popović. Više mu se sviđa ovaj Tanja Savić, ali dobro, nema veze, i mene mi se sviđa. A pazi, mogu da mi pevam ako ću, ako ću čujeti, vidite, čujete. Može. Može, slušaj. Pazi, da to je sve moja kombinacija, znači, i tekst reči, i ovo ripanje, što ga zovu koreografije, sve je moje, pazi. To nema idiotske pesme ko što pevaju tamo na gram, ne. Ona ga, oblačim se ja do jaja, to ne zeljko bajs baja, ne. Ima težinu, pazi. Mislim, ne zato što sam ja ovako, ima si težinu. To je ime zbog mene. Kaže. Mora se izbudiš malo. I ne sam dovoljno glupo obučen, ali nema veze. Ile, uvijek se kočim nešto. E, babo me ove sjelice. Pa sad. Idem na putem, sve udram s prutem, i ti za prašinu pravim mladovim. Idem putem, sve udram s prutem, i ti za prašinu pravim mladovinu. Grand production! Da? Što glupnije, to bolje! Pare se na gluposti najbolje zarađuju. Samo, nisam se ja zadržao samo na ti stilovi. Ja praktično pevam i igram sve, od Silvanu do Nirvanu. Da, dođi mala na putiće, uhvati me za protić, iha! Ima tu i svašta. Mislim, zajedno me Saša Popović, neko, ova Tanja Savić mi se više sviđa. Sad čujem, devojka trudna. Znači, ja sam si zvuk. Hvala mi ljudi što ste me slušali. Ja mislim da ne ste ni kartu platili, tako da ne mi žao ako mi bude krivo. Prijetno, u zdravlje! Poštovani gosti, bilo nam je drago da ste prisustvovali večeras večeri erotske poezije. Otišlo je malo u zajebanciju pošto su pokvarili ovo. Ali sve o svemu hvala vam i vrlo smo zahvalni što ste došli večeras. Prijetno vidjenje. Ko se da ovdje se pozdravi što ko završeno se pokloni. Uko vana sašta se pokloni. Stvarno se... Turi ga, turi, turi ga. Kako me prepozna majka. Gle, rogovi kako si. Mislim, šta ste da kažem? Faktički... Čovjek je jeste, školski moj drug. Bili smo zajedno... On je... Razliku je tome što on završio osnovnu školu, je završio kad mu je školski drug iz klupe postao učitelj. Ne je stigao da se edukuje, da se obrazuje i da bude na nivou sa smene. Jeste, on ovako deluje, veliki obraz ima, ali nije se kultivirao na vreme. Nije pratio trendovi. Ja sam uvek hteo da budem, kako bih vam rekao, evropski, svetski. Mislim, bez obzira što on sad taj seminik na temu od ovoga crvenoga bana, koji mi ne je jasan, jer je pisan u svi padeži.
ne može on da baš da doprinese kompletnom ugođaju ono što ja mogu da kažem, jer ja znam više stranih jezika. Da. Da, da, skoro sam naučio još jedan. Ja odlično znam crnogorski. Perfektno. Znam odlično da čitam i da pišem hrvatski. Takođe i bošnjački. Ima tu varijanta srpsko iz Republike Srpske i bošnjački, bošnjački samo iz Bosne, iz Hercegovine, hrvatski samo iz Bosne, iz Bosne i Hercegovine, i tu negde makedonski odlično razumem, tako da ti ja dođem kod neki poliglota, majke moja. Ruski perfektno pričam kad se načukam, normalno. Jer, vidite, ja ne sam dozvolio sebi da život prolazi mimo mene. Ja sam se uvek hteo da se oglasim kad u novine koje sam stigao, najviše sam, pres sam voleo da objavljem, urednici to obično ne su objavljivali, ali povodom one tuče, kad je bilo ono, kad su homoseksualci imali gej paradu u Beogradu, ja sam se prvi put tada oglasio u novine s namjerom da Evropa vidi da ne smo mi svi zaostali. I lepo sam napisao, braćo pederi i sestre lesbejke iz Evropu, nemoj da prolazite kroz Srbiju. Jel, hoće da biju, brate. Hoće da biju na versku, na rasnu, na žensku, na mušku, na kakvu drugu hoćeš osnovu. Nemoj da vas zavara naše psovanje u dupe, jer je to čista propaganda. Faktički nisu razumeli moju poruku. Čuo sam da su bili natučeni u Leskovcu, ali šta je tu je, šta da radim? Ja pokušavam da ukažem na neke nepravilnosti u društvu, ali ne može svako da te razume. Evo, pisao sam skoro i za ovu, kad je bio problem sa ovom moju koleginicu, glumicu, umetnicu, kad je gola dolazila da glasa, čak iz voda do gušu, ona dolazi da glasa tamo s kartice, ono, i niko je skomadra. Pa sad ja sam se držao, da najde da se staje. Udri, udri, kad se dopjecaše, dovuče policija da njebe, mogu, uzbudim se tako kad krenem, policajci su, bre, u principu, bre, to je fin narod, bre. Fini ljudi, bre, to je tamo u supovi, tamo, bre, imaju kompjuteri. Veo sam im, ne. Sad ne znam da li znaju da rade sa njel, imaju. Svaki ima, to je vidiš. I oni imaju informacije od svi nas. Sekiraju se ljudi, bre. Razmišljaju od nas. Vi mislite, niko ne misli od vas. Ne misli. I od mene su mislili. I videli čoveku iz tekla, lična karta čoveku, trči, daj mu novu. Pozovi čoveka, ga slikamo. Noću, 12, pola jedu. Pa rada mi noću, kad je hitan slučaj. Došli su fino, civilizovani ljudi, dolaze auto s tebe, ne mora da ideš peške. Ovi, tapacira, kombi fin. Sve, ime rešetke na prozori, ljudi, zaštićen si. Da neko ne ošteti s kamen, da... Da se, kad se slikaš za ličnu kartu, da budeš u redu, jel' tako? Dođe na ovu supu. Nije supa, čorbice bila ujutru. U miliciju. Dođe mi, znate kako, nema neka gužva noću jedna. Nema neka gužva za ličnu kartu. Kad bolje razmislim, niko bre nije bio. Ja sam bio i ovaj bio dežurni policajac preko put mene sa brkovima, jedan lep čovjek. Namršten. Ja ne gledam u njega, on gleda u mene, što gledam čoveka kada ga ne poznaje. Iza mene vrata, iza ta vrata neko kuka, ljudi vika, dere se kod konju požive. Ja pitam ovoga, čisto da razbijem, ono to mi. Rekao, druže, to mi iz vojsko stalo. Druže, rekao, koji je kome vamo prijatelj što se dere? On kaže, mislio sam da je prijatelj došao za pasoši. A pasoš se teže vada, mislim. Da li blice i da li mu trepke u oči stavije? Šta mu radite, rekao, ko je ovaj vamo? On kaže, stolar. Pa šta mu radite, slikate šta je? Rendišinom u dupe. Uvijek oštali sam ja po zanimanjima. Razmišljam. Razmišljam i setim se. Ja sam poslastičar. Eko, meni neće me lišite, majke. Ne se zbunio, ne.
Kaže... I... Smo zadnji oslobođeni od Turcije 1887. Koga je, slušajte ti? Čekaj, samo. Pregled bezobraznih reči koje Vuk imao u neusrpski rečnik, riječnik, 1818. A šta smeta, sad kod J smeta? Ne smeta ništa, koliko su, jer ima i kod J. Jebao bi guju u oko. Ko se jebi, lijepo se gledi. Služi, prijatelju. Da se mi ne bi gledali, prijatelju. Evo. Idem ja da nađem vašeg poslodavca, pa da mi to završi. O, što će mu uplašiš? Ne, ozbiljno, ljudi. Ovde nema naše priče. Mi iz Leskovac nemamo problema sa seks. Mi imamo problem s gramatikom. Mada... Konkretno, no meni ja da filozofiram kod njih. Ja sam u svoj život radio sve i svašta, pa sam prodavao i pasulj u Zagrebu. Kad je bila velika Jugoslavija, stignem na zagrebačku pijacu i zakasnim. To je odocnim. A glagol onoditi na leskovački nećemo ni prevoditi. A nema godine. Nego je svi izložili robu na tezgu, ja sam zakasnio, a pasulj mi u džak. Vrzan s vrcu. Moram simultativno da prevodim, vidim gledate me mutavo. Ovaj. U skanap, u čvor. Ako vam se čini da mi Leskovčani govorimo na č, samo vam se čini. Mi s Tina imamo ono ččkalica jedini sa dva č suglasnici, a imamo i onoj, ono motopeju za helikopter. Koliko bogatstvo od jedno slovo, a ovaj ne, ništa. A? I ja se nerviram, kidam onoj vrtu sa zubive da izložim robu na tezgu. I dolazi Zagrebčanka namirisana, doterana, koko Chanel kostim na nju, Chanel 5, ispod kostim, tu je njega levo, stavila lisicu oko gušku, šeširnu, lavu, i pituje me. Dobar dan, gospodin, kaj vam je vnutri? Koji je nikaš, ništa te ne razumijem, kaj? Vnutri kaj? Kako? U vreći kaj? Aaaa, vreća, jednako džak, pa su. Pa sulj unutra, gospodinu. A ona me pituje, prosim, lijepa je beli. Kako? Je beli! Gospodja, stvarno ne znam kaj nam kaže. Ona se ponervira. No prosim, lijepa je beli! Ama ne je bela, će prdiš, dupe će. I što to je ne ušlo u vikim? Moj. A mi smo bre, dolec, jug, mnogo, piton, blag, narod. Stavi u gure, stavi, ne znam šta rada. Sad, kilo, dve kilo, kilo. Krenem, sa bajle, šest sati negde, kod Svilajnac, s ovo moje kamionče. Na ovaj nadvožnje kod Svilajnac, otkači se jedna gospođa od sa bicikle, vozila biciklu, zakači je stvarno i zakači, da li šleper, da li autobus, mogu se setiti, otkači se ona icepi ceradu, sede među krastavice, ja se uplašim, prikočim na žutu liniju, izađem nekog gospođa, otvaram vlajna, čini mi se da je bila, otvaram ceradu, ona sedi među krastavice, drži se za dve svane, šup sa vremena, pa mislim, nezgodno, visina je, pa nule. Rekao, gospođa, treba neka pomoć, kaže, polako, gospodine, svi će da stignete na red. A rekao, izađite, rekao, žurim se, rekao, za Beograd, čekujem gore na pijac, ja da se otkačim, u njih zakasnim, malo oko 9 se stigu u Beograd, izložim ove krastavice na tezgi, mušterije ko mušterije, više pipaju nego što kupuju, gledaju, dolaze, nema se ljudi, ja to razumem, takva je situacija krizna, jedna gospodja je tražila krastavac na pola da useče. Rekao, gospodja, uzeti u celu, ne mora da je platite, od mene nek ide. Ne, sinko, koliko si mi fali, toliko si platim. Dobro sad, šta je tu? Ide, ima muka, gore. Dolaze tri beograđanke, šubare na glavu, lisica po gušu, medvedi na leđe, jazavci na nogi. Pa pola zološki vrtometri nose. Dolaze nakon na oružanje, kaže, ja prvo kaže, ja bih kilogram krastavaca, ovih duži kada su tanje. Rekao, maži, nema problema, a vi rekao, većete, ja bih 2 kilograma ovih kraćih kada su deblje. Važi, rekao, nema problema. Rekao, vi kak većete ga, ova treća kaže, meni bilo kakve, meni za salatu trebaju. Važi, rekao, nema problema. I sad to ide, to se prodaje, dok se prodaje, negde, oko 5 sati, pola 6,
vreme pijac da se zatvara. Ja, pošto sam kamionč ostavio pijac, krenem pod moju familiju u Beograd. Ne imam familiju tu u Beogradu. Oni su stari beograđani, beogradska familija stara. Zadnje 10 godina živi u Beogradu. Tu u centru Beograda, nije baš centar, 200-300 km od centara, ali dobro. Sa bolji auto za 2,5 sata si u centar, kod njih, mislim, nije bitno. Ali pošto nisam bio sa auto, ja krenem sa GSB-om. GSB znate svi šta je, to je autobus pun za beograđane. Zalepeni na šofer šajbne. Visi u no fingeri. To su isti autobusi kao i naši dole, Jug Express, Niš Express, Jedinstvo Vranje. Slični, samo što mi naši staju 50 do 70 ljudi u vrh glave, a ovih ga sam bio stao od 700 do 2800 ljudi. Kako stavili dan na nas mi nije jasno, ali dobro. Beograd je to, ljudi su emancipicovani, znaju da se naguraju. Napolje čeka 7-8 hiljada ljudi koji isto hoće da uđu taj GSB. I sad ako ti nemaš, nisi samodavnik u Bonovičku vištinu, mislim ti standardi evropski mene baš mi ne su jasni. Po ti standardi Piroćanci su odavno ušli u Evropi. Da, oni po košku nikad ne kolju. Ne, oni krilce po krilce. Ona si šeta bez krilca, šta ti u krilca, da će kove ti. Pa to kukoška ne je fazan. Šeta, i tam se pretere u šetanje, batače prvo jedno, malo čopavi, jel može? U principu snosi jaja i dalje, što je iz vrha kukoške, jel te? Evo i drugo batače, kad skineš, evo ne mora da je šetaš da pase travu. Ali imaju i kavezi, pa je staviš ovu kavezi da ključa koncentrat i snosi jaja. I kuma si u pizdu materiju. Kaj je i uklapaš se u Evropu, totalno ulaziš u njima. Tako i sa prasići je druga situacija. Prasi mora kontra. Mora prva prednja leva pa zadnja desna, da možda ovdje. A zadnja desna pa ovdje. Kao da se iznutrice je problem, znaš, kao će džigiricu u skramu, sad mora ga operišiš da mi zadnja. I onda ga... Šašao rebota, jedno jutro se probudiš ispred veterinarsku stanicu, ne, transplantacija jetra za čemu. Te liči prasići od... Ma to malo me zajebavao, ja mislim da nije baš to tako, ali u principu, ja gledam da se uklopim na ljudi u toj ide. Ja ne sam tupan kao ovaj moj drugar. Njemu lakše teraš metar u guzicu nego santimetar u glavu. Nema on taj odraz inteligencije koja ima. Jer ja sam se prijavljivao i za Grandove zvezde. Mislim, ne, mogu da bi peramo hoće. Moje ploče i kasete su prodate preko 1000 primjera kada ovaj ljudi. Da, tu dođe 2-3 hiljade naše pare. Pa čuli ste za moj čuveni CD koji se zove Što da umrem kad me sprav groblje? Žešte! Hvala! To je jedan, kako bih rekao, osvrt na neku našu folklornu sekciju dole. I onda bio sam zlatio panak Sićevačke klisure, pa sam bio Moravski biser, pa sam bio na Litiju Pertate, sam bio na Vašome poje Bašeg u Surdlicu. Ima veze, tamo onaj žirišta, već on bratanac po meni, ja nema veze, to nije bitno. Uglavnom, ja sam se prijavio sa svoju pesmu na Grandove zvezde, jeste. Zajedno je ovaj Saša Popović, više mu se sviđa ovaj Tanja Savić, ali dobro, nema veze, i mene mi se sviđa. Pazi, mogu da mi pevam ako je, ako ću čujete, nije ti, oj, čuj. Može. Slušaj. Pazi, da to je sve moja kombinacija, znači, i tekst reči, i ovo ripanje, što ga zove. Bavi smo ga Partizanovac. Lepo oko Taribo Ves. Zbači ga za zadnje noge i lepo pita, možemo ga merimo, prijatelji kaže, jao, nemoj to. Mislim, to je okej, evo te, samo ne bi volio da bude crno, evo tako može da bude Klod Belo, evo te, sad ćemo neko Klod Belo, evo te tu batis. Utočim ja ponovo među prasići, zaplivam tamo, vadim no Klod Belo, debelo, znaš šta je lepo, živo da ga pojedeš. Rekao, možemo da ga merimo, prijatelji kaže, jao nemoj, to je suviše masno jebote, ako može neko manje masno jebote, neko jebote, ej. Vidiš onaj kombi tamo sa Leskovačke tablice? Tako se vidim, odlično. Tamo ti je parkirana krmača, idi napravi kako ti fali i ne me kecaj više. Mislim, evo. Mislim, pardoniram se, ali faktički ovaj čopavi nije stigao sve da zabeleži šta je kod nas bilo.
to pre 25 godina. Sad, na Beogradu dovališ prase. Može, uvo po uvo, novu po novu. Do 12 godina dovališ glavu, dobro. Ali evo skoro, ja kad zapadnem u križ, ja se vratim na kulturu, uvek. Da, na kulturu se radim tu na Kaliću pijacu, to je moja tezga. Pre 2-3 godine prodajem krastavice, isto. Znate krastavice šta su? Krastava. Ma voćka, voćka, povrćka, što raste na zemlju. Koristi se kao salata i meze uz rakiju, jel tako? Može i u tušiju, pa uz rakiju. Ako nemaš rakiju, ko će ti djavu krastavicu? Bespotrebna voćka, ovo je povrćka. Niču mi ne služi. Ali kada je u kombinaciji, dobra. I sad krenem ja rano, jutro, sa Valja do zdo, tamče sam natovario jedno 2,5 tone sam trebao, da rano je to išlo na šleper, ljudi. Dođeš u Beograd, ne znaš koliko je, da na Đakovu ljudi kupuju, bre. Stavio u bure, stavio, ne znam šta rade. Sad kilo, dve kila. Krenem, sa Bajle, 6 sati negde kod Svilajnac, s ovo moje kamionče. Na ovaj nadvožnje kod Svilajnac, otkači se jedna gospođa od, sa bicikle, vozila biciklu, zakači je, šta da je zakači, da li šleper, da li autobus, mogu se setiti. Otkači se ona, icepi ceradu, sede među krastavice, ja se uplašim, prikočim na žutu liniju, izađem nekog gospođa, otvaram vlajna, čini mi se da je bila, otvaram se rado, ona sedi među krastavice, drži se za dve svane šupca vremena, pa mislim, nezgodno, visina je, pa nula je. Rekao, gospođa, treba neka pomoć, kaže, polako, gospodine, svi će da stignete na red. Rekao, izađite, rekao, žurim se, rekao, za Beograd, čekaju me gore na pijac, jedva se otkačim, u njih zakasnim, malo oko 9 se stigu u Beograd, izložim ove krastavice na tezgi, mušterije ko mušterije, više pipaju nego što kupuju, gledaju, dolaze, nema se ljudi, ja to razumem, takva je situacija krizna. Jedna gospođa je tražila krastavac na pola da useče. Rekao, gospođa, uzeti u celu, kad kaže neko od vas da vam nije neko iza leđa prišao, pitao, izvinite, da vi silazite ovde? Šta je njega to? Ja obično tako je odgovorio, šta te bre, tebe, mislim, reagujem ko svaki zdravi srpski seljak, ne jurim budala, razumem. Se ne, ja silazim, šta? Nastavim da se klackam, slušam kako se diskutuje o tome, penzioneri se najviše vozi da se bavaju. Oni imaju džabe kartice, ove, pa sednu na sabajle, pa se voze da sabajle, razumem. Računam bolje da je u GSB-u nego da je kući, kući mora da razmišlja o doručak, o doručak, o večeru. A ako sede glava na sabajle, pa se voze, ako ni šoferi voze kod krompir kad voze, pa kad u ljutkim penzioneri glavni, mi svi dođu kod drogiraju, ako svi da smeju. Svi se smeju, svi raspoloži, diskutuju između sebe, ja slušam, ovo volim da slušam penzioneri. Slušam dva penzionera između sebe, pričam, kao ja u divno vreme, hoćemo, kažu, šetni do Kolmendana, ovo kaže, važi, kaže, ajde prošetamo malo, ovo kaže, hoćemo da kupimo hleba ovaj, za golubove, kaže, nema potrebe, ja ih jedem bez leba. Svi, raspoloženje, omladina sedi i starci stoju. A da, omladina koristi jače droge. Zamisli... Ne, ovdje. Nije mi, verujte mi, nije mi za vozilo, za čoveka mi je krivo. Ne puštiš neki političar tamo, iskršeš ofreš, ajme se, ja stavim. Nije to, pa takva je situacija. Ja vozim se tako i razmišljam, slušam. I u određenom trenutku, pošavci sa pijace, ostale su mi 30-40 komada krastavice koje na tezgi grota se baci. Ja sam sve stavio u džepovi od jakne, od pantalona, nagurao sam, poneo sam na nju, vrata se baci na ovo nemanje. Međutim, vozeći se i slušajući ga građani po autobusu, primetim u određenom trenutku da se drastično smanjuje broj krastavica u mene. Majki mi, ljudi, nema ki. Gurnio ne, gurnio nema, gurnio nema, nema nije ta. Mamu, kradubre, kradubre u autobusu, kradubre, kradubre što su lopovi po profesiji i kada ovi što su glavni po profesiji. Nema, ovako gurnem, ej, gurnem ja ovo. Uz kičmu malo veću sam ostavio i tu sa slajevu ruku vatim u desnu za fingere, ovu mi neće uzmete. I nastavim da se klackam, pratim situaciju, vozim se. Peta, šesta stanica, ne mogu da se tačno setim. Ne razgovaram normalno sa ove nevladine organizacije. Vozim se, klackam se. Kada u određenom trenutku. Šupe me neki po leđa, prijatelj, ja se ukrećem, gledam, on izbuljio, sad se osmirio, on u tome gleda i kaže, prijatelju, puštaj me bre, ja ovdje si lazim.
Ne ovdje. Nije mi, verujte mi, nije mi zavozilo, za čoveka mi je krivo. Ne puštiš neki političar tamo, iskršeš ofreš, ajme se, ja stavim. Nije to, pa takva je situacija. Ja vozim se tako i razmišljam, slušam. I u određenom trenutku, pošavci sa pijace, ostale su mi 30-40 komada krastavice koje na pezgi grota se baci. Ja sam sve stavio u džepovi od jakne, od pantalona, nagurao sam, poneo sam na nju, grota se baci na ovo nemanje. Međutim, vozeći se i slušajući ga građani po autobusu, primetim u određenom trenutku da se drastično smanjuje broj krastavica u mene. Majke mi, ljudi, nema ki. Gurnio ne, gurnio nema, gurnio nema, nema nije ta. Mamure, kradubre, kradubre u autobusu. Kradubre, kradubre što su lopovi po profesiji i kradubre što su glavni po profesiji. Nema, ovako gurnio, ej, gurnio ja ovo. Uz kičmu malo veću sam ostavio i tu sa slajevu ruku vatim u, s desnu za fingre, ovu mi neće uzmete. I nastavim da se klackam, pratim situaciju, vozim se. Peta, šesta stanica, ne mogu da se tačno setim. Ne razgovaram normalno sa ove nevladine organizacije. Vozim se, klackam se. Pa u određenom, određenom trenutku šupe me neki po leđa. Prijatelj, ja se ukrećem, gledam, on izbuljio, sad se osmirio. U tome gleda i kaže, prijatelju, puštaj me bre, ja ovdje si lazim. Ljudi, ja sam odmah podrugio, osjetio da te godine nismo sadili takav krastav. Ali računam, stavio na tezgi na suncu, naduo se. Šta da radim? Naravno! Reagovao sam kao svaki zdravi srpski seljak. Okrenem se i udavim ga s pesnicu u glavu. Kako sam udario, ja mislim konduktor odletao tamo. Skočim ja da ga bijem još. Međutim, situacija je bila na njegovoj strani. Tu su skočili neke gospodje koje se, jao manje, koji bre manje bre, manje žene bre. Pa koji koga ovdje drži, mislim ja sam se zajebol, ali ko je oteo mojih 30-40 komada? Pa sad ja sam se držao, da ajde sad se staje. Udri kad se dokecaše, dovuče policija da njebe... Kapuće, ono istina meni se ustrukio. Pa ga ojačam sa žicu da ne utepam nekog čoveka. A tad je bila u modu onaj krag na druga, kako beš onaj? Dodirni mi kolor. Kad dune vetar, samo jedriš u zmiju. Uvatiš sever, pa liber štrasa. A na istok, lufao. A kravata je bila dupli čvor. Pa kad ga staviš, ovo ko ideš? Mora da imaš još jednog da ti objašnjava kude pokriješ. A moda je bila. Moda, mora to biti moda. I bila su onaj cipele... Šibi? Ne, ne! Ovo je pantalone tu bila. A pantalone? Ne znam kako. Zvonovice! Zvonovice! Kad prođeš kroz Minkin, Džubretari nemaju rabotu sve na nama. Najgore u tuj modu, da od kog će malo dugmeći? Od kog će da ti znam da laš? Širi cipele, to je najgore bilo. Šiljaje ste one, to lepo bilo. Sve je lepo, boga ove seljačke copaste noge čvornovate. Zamisli menu širi cipele. Prvo stavi u kofu svazavid nogu koja je dupa, drugu ulazi u cipele. Cvili cipele, cvili im jako zminjeno. Krvavi trago stavim iza mene. Saginjati se neću. Pravac kafana. Po poslednju modu. Po poslednju modu da ja... Da si preživeo. Da, da vidi baba da sam ja uspeo. Dobar dan, dobar dan. Eko, tu li je baba? Kaže, baba kaput. To znači da babi ne treba više kaput. Umrela. Eko, umrela? Kad bre, saučešće? Ko je gazda? Kaže, onaj gospodin s brkovima za šampu. Onaj? On nosi za avion, vidi da je gospodin Turčin. Od moja stal do njegov šank nema 3 metra. 2,5 sata putujemo na cipel. 4 reda suze se slive iz obrata. Dostojanstveno.
do Đodo Šank. Nasloni se i to je od ustado, iz Luci Pele, Ben Pips. Oštro ga pogledavam su spavao, već. Dok sam ja stigao. Probudio ga, rekao, prijatelju, znači, omanda babu. A on vika, vas, ne nas, babu. Znaš li bre, Barabo, da je ovoliko, ovoliko je falilo da ja budem gazda, ne ti. Vežem cipele, pertle, pa preko rame, sportski tim. Nošalantno. I dotepam ga s jednu pesmu od Desanke Maksimovi, čisto da vidi da sam kulturan. Malo treba da se srećan bude, sto put manje da se večno pati. Jesi postavio si utisak, Amerikanci na Hirošime. Ništa, ej, idi završavaj tamo, ne vodim etnost primjer, na taj pijac. Vidim, razgovara neka naša izlaskova tjuna na pijac, s jednu Slovenku i s jednu Hrvaticu. Orata je, to je sprit, ej, slušaj sad, orata. Orato, oratore. A to mi vikamo orata, onako, usput smo pokupili malko i latinski. Tek da se vidi da ne smo toliko nepisani, koliko mislim. Oni orativ ovako. Koje su dobile od muževi za 8. mart i koje očekuju da dobiju za sljedeći mart? Pa Slovenka vika, a resnicu govorit prav za prav, mene je Janez prošlog leta darivo tak briljanto narukvica, a ovog leta čakam smagarno minjušona. A Hrvatica kaže, a meni je moj štjep poklonite krasnu bundu vizona, a ovog lijeta čekam neku dražesniju životinu. I sad pitujemo našu leskovčanku, gospodična, a kaj ste vi dobili? A koja sam dobila? Kurac sam dobila, kurac ću dobijem. Fuj, kak pros naroda, tak divan poklon! Mislite sam ja neozbiljno. Ba se vratimo na Srpsku akademiju nauka i gospodina Luka Stefanovića Kadrića. Kura, skraćenica od kurac. Mislimo, taj lažni moralnik priča filozofi, ja ću konkretno. Ma mi jesmo si ubdilo narod, a nas okolina ne razume. Sad kako sve to ja da ilustrujem, s koji primjer da ilustrujem. A? Glavni junak se zove Dragutin. I Dragutin je zakasaj u život. Tursko-balkanski, bugarsko-crpski, prvi svetski rat, Albanija, ostrvo, vid, najebao. Sve kad se sabere, ona je bio dom 7 godina. A kad je pošao u rat, ostavio stamenu i čerku 3 godine i sinom 4, pa vi sad računajte koliko deca ima. I kad je skinuo uniformu, vrća se dom, kad na ulazu selo, prva kuća zapaljena. Njemu srce počne da bije, jer sljedeća i za sljedeću krivinu je njegova kuća, živna je, kad sva sreća kuća cela, čuri se dim, a stamena izlazi iz kujnu, stavila na grudi bogaču, vruću, on mu gleda kuda ga juče ostavio, a ona ga pituje, Dragutine, ti li si me? Ja sam li stavljen? Lele što si popustija. Ću te podgojen ja, samo da se ti još ja. Čuli komšije, kumovi, povrati mi to što je prije. U deću rekao, ja on nemačko, ja ne znam, beknem nemačko. I kad govori samo polako, sve ćete razumjeti. Dobro, i napisali mi na kartonče ovaj adresu i stavili mi ko na ovaj munčo kogušu. Ubaciše mu avionče, izbaciše mi iz avionče i ja zovem taksi. Znaš kako se zove taksi u Njemačkoj? Ne znam. Taki. Samo pričaš polako. Samo pričaš polako. I vikam, prijatelju, možda ime čitam sa kartončem. Odvedeš do Liberstrasse. Polako, polako. Znači. Da, Liberstrasse, Zibert, Zvajci, Klug. Ovika, nema problema. Stavi kufer u gepe. Oko odakle si? Iz Vranje. Pa što pričamo o nemački, majke? Malo se sreće. Pa talena za jednicu.
I poslao me da radim kod njenu babu, a Šurak mi pre to je rekao, znaš kaj mi rekao? Da slušam babu sve koje mi kaže dok se ne zalebi. Ne smem da odbijam rabotu ni pod razum. A baba ima kafanu, nema. Dole kafana, a gore skromna garsonjera od 302 kvadrata. Garsonjera 302 kvadrata? Pa standard, to je nemački, nema. Da nemu ni voditelji na BK. A? Pa sad nema. I u početku sam ja slušao babu, radio sam sve koje mi kaže, a jedan dan mi reče da se popnem gore u garsonjeru pa da okrećim. Da. Aha, da zalepim... To je tvoj posao ti što se kiraš? Od Dunđer, osnovna grupa VKV. I? Završim ja sve to, a baba mi pre to je dade pare. Vika, calezi bite! Ja vikam danke, ona vika gute. Otku znamo gde du gute? Ne da znaš, ne bi imao zarobljivištvo. Jes. I vika prvo arbeiten, to je rabota. Da znam, ja razumim. A posle vika da se okupam. Banjenzi. To je. Pa da ručkam, pa šlafenzi. Šlafenzi spavanje. Aha. Ja sve to završim i odem u kupatilo. Dobro. Kupatilo, znaš koliko je vreme? Ko pola fudbalskog igrališta. Pa unutra šapončiki, pa šapunčiki, pa piškirčići, pa zeleni, pa žuti, pa roze, pa parfemčiki, pa sve. Sve ne čičičičičiči. Samo što nisu klipičičiči. I na sred kupatilo na jaguzi kada. Kako kada? Jaguzi. Ne, kada se jaguzi. Jazguzi. Japanska. Ali prava. Aha. Na struju. Pritisneš ono prup. Lej. Prup. Zna se balonšti. A? Sve balonšti. Prava kada, neko srpska. Srpska? A? Kakva je srpska? Obična kada puna svod, uđiš i prdiš. Dobro. Pa malo smrdijanje jer ti nije. A znaš li koji je mislio tu i kada? Imam koji, Japanac. Ranije u ovoj vreme, poznato je istorijski da Vukarinić je slabo posjećivao krajeve koji su bili pod Turci, uglavnom je posjećivao turistički onaj koji su već bili oslobođeni. Ne smo mi krivi što smo zadnji, jel? Živelo se u komunu. Nešto kod nas, uglavnom 70. godinovi, detet veći tipac. Dakle, u jednu familiju, četiri snajke, jedna kekla, jedna pegla, jedna kopa, jedna kuva. I tad je bila tragedija, ako imaš 20 godina, ne si se udao, a devojka si, znači već si baba devojka. I sad ima jedna mlada, lepa ubova, bogata, a nikako da se uda, jer ima opasnu polinku. I za to je vreme i za sad, smrdilo iz usta pa se ne trgne. I majka uvika, ćerko, ovoj godini ovo je zadnji sabor u selo što ideš, ti samo trepka i ovako sitno soči, ko sojka na jugovini, uvati su u kolce i reč ne govori, e gata u damu. Ona su uvati u kolce, i igra sve se trese na njude, divegija ga ugleda, vrti iz brkovi, pa su uvati do nju, onako prs za prs. Da našli petting, mislim to je... Ne, ništa prema toj. Kad ti uvatiš devojku prs za prs, liji. Pa ga ono odvoji u stranu. I ga ne sam te viđevao na ovi naši sabori, tvoje slave. Iz koje si ti selo? Iz koje? Lele, ti si mutava. Ne sam! Lele, ti prdnu! Ne sam! Saci! Imaš jedna priča koju sam našao kod čoveka koji se zove Dragutin Gute Đorđević. Počivši, dopisni član Srpske akademije nauke iz Leskovca, Prota, koji je beležio ove priče sa kojim ja sad pričam. Ja sam mu rekao da to objavio, vika da si poludeo, ja sam svešteno lice kod deda objavio, rekao pa kako Vukarinić objavio, ti nećeš. Prvo vika ne, Vukarinić objavio, nego Srpska akademija nauka, ali možda ih koristiš. Ne, ja ih koristim, još jednače kako te to priča. Sad ima veterinari, ponovo, kloniranje, pa veštačko oplođavanje, a ranije u toj komune je 1890, ne? Lepo sin pođe s tatka, iz kravu, belku i crnku, kod bika, radi učinka.
Sin je bio, što vika u Leskovac, nije bio sen glam, malko pod F, za tu pajest. Dragutin dugačan čovek, pa se oprem. Struke napred. Pozali stabani, pa te steriš, pa te steriš, pa te steriš. A stamena mu vika novo. Tako, Dragutin, tako, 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 tako. Tako, Dragutin, se onda, tako! Dragutine, tako, tako! I do ujutru, tako! Tako, tako! Dragutin ujutru zapolio cigaru, zamislio se. Sa mene u redu je, ne smo se izdeli tolke godine. Ja jesam, moja, nešto mi ne je jasno. I cepi mi uši, tako Dragutine, tako Dragutine, pa tako Dragutine. Tako ove Dragutine, tako. A neko ove strane vojske što prolaze kroz selo, stalno mi što šapu na pičku, ja gdje ništa ne razumem. Mislimo, tad su počeli naši nesporazumi su u Evropsku zajednicu. Oni nam stalno nešto šapkav, a mi gdje još ne razumem. Ranije u ovoj vreme, poznato je istorijski da Vukarinić je slabo posjećivao krajeve koji su bili pod Turci, uglavnom je posjećivao turistički onaj koji su već bili oslobođeni. Ne smo mi krivi što smo zadnji, jel? Živelo su u komunu. Nešto kod nas, ovaj, u 70. godine, ovaj detet veći tipici. Dakle, u jednu familiju, četiri snajke, jedna hekla, jedna pegla, jedna kopa, jedna kuva. I tad je bila tragedija, ako imaš 20 godina, ne si se udao, a devojka si, znači već si baba devojka. I sad ima jedna mlada, lepa ubova, bogata, a nikako da se uda, jer ima opasnu polinku. I za to je vreme i za sad, smrdilo iz usta pa se ne trgne. I majka uvika, ćerko, ovo je godina, ovo je zadnji sabor u selo što ideš. Ti samo trepka i ovako sitno soči, ko sojka na jugovini. Uvati su u kolce i reč ne govori. E, gata u damu. Ona se uvati u kolce, gdje igra sve se trese na njude, gdje vegija ga ugleda, vrti s brkovi, pa se uvati do nju, onako prs za prs. Da našli peting, mislim to je. Ne, ništa prema toj. Kad ti uvatiš devojku prs za prs, li! Pa ga ono odvoji u stranu. I kao, ne sam te viđevao na ovih naših sabori, tvoje slave. Iz koje si ti selo? Iz koje? Lele, ti si mutava. Ne sam! Lele, ti prdnu! Mamo, ljudi koju su mi skinuli, neće veriti. Brat, ko radiš kad pravo, ne moramo ni gledati, slušajte sam. Ide oko otprilike. Kad žabrenci utiru. Kad čenjara kod Mila. Ili me prva liga čovar. I to, a znaš ko je skinuo? Pa se slušaj. Udruženje za zaštitu životinje se buni, jer sam suviše ovaj kako su mi to rekli. Nehuman. Kao ja, dok ne pojedu jagnje, mora za konjem pa da ga pojede. Pa to je normalno ovaj ne može. Ono može i živo da se. Može, ali mrda. Mislim, ti standardi evropski mene baš mi ne su jasni. Po ti standardi Piroćanci su odavno ušli u Evropi. Da, oni po košku nikad ne konju. Ne, oni krilce po krilce. Ona si šeta bez krilca, šta bi u krilca, da će kove krilca. Pa to ko koška ne je fazan. Šeta, i kad mu se pretere u šetanje, batače prvo jedno. Malo čopavi, jel može? U principu snosi jaja i dalje. Što je i svrha kokoške, jel? E, i drugo batače, kad skineš, evo ne mora da je šetaš da pase travu. Ali imaju nika vezi, pa je staviš ovu kavezi da ključa koncentrat i snosi jaja. I human si u pizdu matrija. Kaj živo vezi. I uklapaš se u Evropu, totalno ulaziš u njima. Tako i sa prasići je druga situacija. Prasi mora kontra. Mora prva prednja leva, pa zadnja desna, da možda ovdje. A zadnja desna pa vrlo.
Kao da se iznutrice problem, znaš, kao će džigiricu u skramu, sad mora ga operišiti da mu zajedno. I onda ga... Šašav rebotar, jedno jutro se probudiš ispred veterinarsku stanicu, ne, transplantacija jetra za čemu. Te vidi prasićeva. Ma to malo me zajebavao, ja mislim da nije baš to tako, ali u principu, ja gledam da se uklopim na ljudi u to ide. Ja ne sam tupan kao ovaj moj drugar. Njemu lakše teraš metar u guzicu nego santimetar u glavu. Nema on taj odraz inteligencije koja ima. Jer ja sam se prijavljivao i za Grandove zvezde. Mislim, ne, mogu da bi peralno hoće. Moje plotske kasete su prodate preko 1000 primjera kada ovaj ljudi. Da, tu dođe 2-3 ljude naše pare. Pa čuli ste za moj čuveni CD koji se zove Što da umrem kad me strah groblje? Ja, ja ste!